Želiš li igrati sve igrice na najjačim postupkama bez lagova i još ih ne trebaš downloadat, već uradiš dva klika i već si u igri? Pa ja imam rješenje za tebe. To je Boosteroid, najbolja cloud gaming platforma. Sve što trebaš je registriraj se na stranicu, kupit mjesečnu pretplatu. Da razjasnimo jednu stvar, postoje dvije opcije na stranici, jedna je free igrice ili ti ga besplatne igrice kao što su Fortnite, CSGO, Apex Legends i još mnogo njih. A igrice koje moraš kupiti imaš već na svom Steamu ili nekoj drugoj platformi, sve što je potrebno jeste da se ulogiraš i to je to. Također, na svom mobilnom uređaju možete igrati PC igre, jednostavno je, samo morate imati Bluetooth joystick i to je to. Igrajte igrice na najbrutalnoj cloud gaming stranici boosteroid.com. Pozdrav ti moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da imam izazov za vas, a to je da lajkite ovaj video, zažmirate subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti šniteri moji srce na komentaru. Dosta vas nema uključene notifikacije, a izbacivam svaki dan video, tako da molim vas da ih uključite jer puno bi mi značilo da dobijete notifikaciju za svaki moj novi video jer svaki dan izlazi. Zapratite me na Instagramu da dođem više tamo do 100.000 followera. Prošli smo 52.000, hvala vam puno od srca. Mi nećemo puno dulji šniteri moji, dolje u opisu imate link giveaway-a. Mi idemo sad u video. Evo nas Nitri Bojica u Brawl Starsu. Kao što ste mogli samog naslova vidjeti, danas ćemo potrošiti moje star pointse i kupit ćemo jedan brutalan skin i isprobat ćemo ga. Uglavnom, radi se o jednom od legendary brawlera, a to je Crow. Razmišljao sam si Crow ili Penny, ali pošto imam brutalne skinove za Penny, bilo bi mi glupo da kupim za Penny tu, ali kupit ćemo svakaki nju. Samo treba bi igrati power play, ali nikako da to igram. Znači Nitri, brzo se štitite like jer kad se trudi da kupi i da igra, znači evo ga, odu 10.000 star points, ali nema veze, ja imam Nike meča Crowa, tako da možemo se sad flexat realno. Si imamo 63 star pointsa, ništa od besplatnog mega boxa, ali koga briga. Sada ćemo uzeti Crowa, šnitri moji. Imamo ovaj skin za Crowa i sada imamo onaj, sada kidamo da vidimo koja nam je mapa ova. Ok, možemo igrati ovaj Brawl Ball, tako da ćemo zaigrati Brawl Ball, šnitri moji, i baš me zanima kakav je skin. Mislim da je isti, vidio sam ga jedno 2 puta u gemu, pišite koliko ste ga puta vi vidjeli u gemu i ko od vas ima ovaj skin? Baš me zanima. Ok, znači isto ima, znači isti su mu basici. Dobro. Okidoki. Dobro. Ok. Dobro, čekaj, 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 ovaj se vrti. Ovaj nije znao. Dobro, dobro, imamo AFK-era, šta je ovo? Ne. Dobro, imamo AFK lika. Dobro, pogodila me. Dobro, vratio nam se poko. Au, vraća KC, vraća se. Nisam stigao skočit, šta je ovo, Dante, dragi, ovaj internet, ne mogu. Ne mogu, živote moj, živote, kako hodaš. Ovaj poko, znači, ruke, noge nema, ruke, noge. Prostite, malo sam se iznervirao, nije ništa strašno. Dobro, čekaj, dobio si, dobio, ne, hoće stvarno zabiti. Gledajte vi ovo. Au, štiteri moj, kak... Kako su ovo igrači, šta sam ja to dobio? Neću ja nervirat, radit ću ja igrat sam, nego da se ja mučim s ovim likovima. Šta bi se ja mučio, realno? On je solo, znači, lagana priča. Uzmem si game 2, pokidam game A, razumijete me, i to od te spikice. Pa dođi već, ne, ja imam nešto za tebe, razumiješ, neki poizen. Dobro, ne da te pogodi malo. A nemoj me ti gaža. Budalo jedna mala. Au, evo ovoga, smrad. Dobro, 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 čeka, ali nema nigdje gemova, to će power, power upova. Dobro, dobro, čekaj, da mogu dobiti bar ultu. Ma, ovaj je ubio sam sebe. Hvala ti puno legendu za ovaj free killić. Znači, taman si mi skoro ultu napunio cijelu. Sad ćemo mi to na PM aktivirat. Pa da, malo, zašto ne, zašto ne, zašto ne, PM. PM, budi dobra ti, daj da pogodim tebe ja malo. Dobro, dođi, dođi, dođi. Šta je bilo? A šta je bilo, mi žuvali? Dobro, okidoki. Okej.
E tu me mislim da me zeznula, šnitri moj. Mislim da me zeznula. Juj, vrtili ti se, vrtili te na rašnju, znači... Malo ozbiljnije igrat. Znači, nećemo više dati da nas ubijaju. Malo ćemo pripaziti šta radimo. Ovog 8-bita bi mogli ubiti. Realno, on je jako spor i neće moći me toliko bježati. Zato ima damage-a. Tu moramo se paziti. Kad se moraš paziti, ne? Dobro, pogodili smo ga, to je bitno. Možda čak neće umrijet, ali... Ostaće na nešto HP-a. E, to je to. Sam rekao, ja sam brži odjek. Sad ćemo samo paziti. Dobro. Okej, ovi nek se potuču. Ne, kako ja ne mogu to? Ma šta radim ja? Aj, vrti on mene u krug, čovječe. Ne, on bi se mogao baciti na mene. Čekaj da pogodim, ba šta radim, čovječe? Evo, jesam, pogodio sam bar sa jednim. Ma šta mi je sad puknulo još jednom viška, znači... Au, evo Shelly, evo ovog džubretara. I šta rade? Ovdje je sigurno neko. Jo, to je prava prilika kad si da nešto pogodiš. Znači, evo nam Pavera. Znači još da si 5 ostalo živo. Šnitri moj, iskreno ovaj skin stvarno kida. Jako dobar, sviđa mi se jako. Bolji mi je od onog plavog. Krivo mi što nisam prije uz ovaj skin. Baš je dobar. Jo, što je dobar. E, ovoga moramo gađat. Dobro. Okidoki. Dobro, e sad malo auto imamo. Dobro. Okej, znači ima heal. Dobro, ima heal. Nice. Dobro. Nešto ti meni ništa. Skoro me Bubble pogodio. Joj, ima sreće, dobro. Dobre. Ma, ne mogu ja njoj ništa baš puno. Realno, prejaka je, malo ću prvočice, tako dobro, ništa. Mišu, maleni, ti se meni sakrivaš. Dobro, ništa. E sad, kako da ja znam di su svi? E, ja u sredini, ništa, ja se neću pomaknut od... Ne, ja idem ovdje, I don't care. Ne, ona stoji i dalje tamo. Dobro, pričekat ću ja, pa morat će zona, znači, moram samo aktivirat. Dobro. Dobro. Tu! Pa ja sam kralj! Kako sam jednu i drugu? Bibina, Šamaro, nisu one mene, ja sam njih, razumijete me? Ja sam... Pišite hashtag kad se najću komentar. No, 10 lagano, znači 10 trofejića, lagana priča. Znači, trebamo vinati u showdownu 6 gameova, još 5 nam je ostalo. E, sad šli 3 voj, znači moramo... Dobro, pa nas nije na isto mjesto sponalo, znači... Idemo po još jednu pobjedu, znači lagano da ih se pošnitamo. De kutiju, znači mrzim kad toliko moram čekat. Dobre. Znači imamo još jednu, a bit ćemo mi prejaki. Znači kidat ćemo, opa. Dobro. O, bi meni uzimo, šta bi radiš, šta radiš, evo ti sad na. Ma evo ti na, healaj se ti. Dobro. Dobro. Ma dođi. Dođi, medžede. Pa ti ćeš sad nadrljat od kacija. Ma joj, mi ću mali... Vidi ga. Ma ne znaš di ti je kacija. Kacija ti se sakrio, vidi ga. Dobro je. Dobro. E sad, ko njega spričava da on prođe tu? Ko njega spričava? Džini? Oni se timaju. E se oni timaju. Dobro. Dobro. Dobro, ovaj će umret od zone. Aj, otišao je. Dođi. Ne, sad kad će vam to raditi. Ne. Štitri moji, ovi malo prljavo igraju. Prljavo se igra tu. Dobro, uđi slobodno. Dobro. Ovdje mogu, znači... Pozdrav, Shelly. Dobro. Ne. Dobro, ima ultu frajer, ne. Oće ultat će me, to, izbjegao sam to, kralj. Puno damage-a, kad se si mu napravio. Dobro, jump, nema, njojde. Ostali smo 1-1, samo ne znam ko je ostao još, koji medžet. Evo ga, Leon. Dobro, Leon, ne ostavi me na miru, znači neću ja tebi ništa, ja neću ništa. Šut, dođi ovamo, dođi.
Sam jednom da te pogodim, znači, niti ni moj, sam da ga malo, znači, sam da ga malo krznem. E, dobre, GG. Ti si u velikom problemu, ja tebi... E, slušaj sad, ovako ja tebi kad jednom puknem, tebi ni dobro. Tebi ni dobro, znači tebi procuri mozak, vidi ga. Bacit će se on. Ma nije se baci, ja hoću kill, ja hoću kill. Evo, auto aim. Dobar, ništa, ovdje ja van zone. Aj, aj, kako želim pobjedit? Jesi, jesam te prenko, a? Smrade, evo ti meni, ti ćeš meni. Čekaj. Pam. Ma dobro, ja mogu pobijediti na, pa razumiješ, na HP, nešti sa mnom igra, razumiješ, nešti se sa mnom igra. I ako možete, ako imate dovoljno star pointsa, kupite ovaj skin, sakupljajte, mislim, to je jednostavno besplatni skin, jer dobijete u igrići novčiće koje zaradite igrajući, tako da to je besplatno, samo igrate. Uglavnom, meni je ovaj skin brutalan i igrat ću uvijek sa ovim skinom, vidit ćete i sami po videima. Ja se nadam da ste uživali u ovom videu, nemojte zaboraviti zašnitat like, subscribe i uključiti sve notifikacije jer vas dosta nema uključenih i zapratite me na Instagramu. Mi se vidimo i čujemo u nekom od sljedećih videa, a to je svaki dan u 9 sati ujutro, do tada znate i sami. Veliki, veliki pozdrav!